Smatra da ne treba da se ponaša kao ranije. Urednik zabave portala Pink.rs Darko Tanasijević imao je još pitanje za Marka Miljkovića u emisiji Pitanje novinara. Šta podrazumeva test na koji si stavio Lunu, pitao je Darko. Test podrazumeva da mi dokaže ljubav i poštovanje. Samim svojim ulaskom mi dokazala mnogo toga, zna ona šta mi se ne dopada, odgovorio je Marko, a Tanasijević je podigao Lunu Đugani, čestitao joj je rođendan, pa joj postavio pitanje. Šta kažeš ti na sve ovo, upitao je Darko. Sve što je rekao, to sve znam. On ne može da se izrazi kako se zaista osjeća i šta misli. Istina je da kada sam pristala da uđem ovde, sama sam sebi obećala da neću da se ponašam kao prošle godine zbog sebe. Nisam ušla ove sezone kao takmičarka koja treba da se dokazuje i bori, ušla sam zbog nekih bitnih stvari za sebe. Imam nešto čime se bavim i šta volim. Nedostaje mi moj posao. Ušla sam ovde zbog toga, ne postoji bolja reklama od Pink televizije zadruge. Oni su me i stvorili. Pripremila sam se na to da moram da budem jaka i da ne smem da dokazujem slabosti koje sam ranije. Moj posao zavisi od mog ponašanja, rekla je Luna, pa dodala. Imala sam problema zbog poštovanja, to je zbog ponašanja iz prošlosti, zbog ljudi koji me mrze, prema meni ljudi nisu ravnodušni. Imala sam velike probleme napolju. Sabotiraju mi nastupe, sve čime se bavim šaljem inspekcije. To sve ide od te strane od koje ide. To ide od Kijevaca i od Kije Kockar. Borim se sa tim mesecima. Ne može niko da me uništi, da me skine sa tog mesta. Zbog tih stvari ne smem da dozvolim da me gledaju u stanjima u kojima sam bila prošle 2 godine, ili ću sebi doneti ili oduzeti, dodala je Đoganijeva. Ništa se ne zaboravlja, sve se pamti, sve utiče na moj život. Ja taj život ne mogu da živim normalno sve dok im dajem materijala da me mrze i sabotiraju. Mora da se stavi tačka i da se zaustavi sve. Sve zavisi od mene, jedino ja to mogu da zaustavim. Mene ne može niko da promeni, znam da mi Marko želi dobro. I drugi mi pričaju da treba da se promenim. Ja ne mogu da se vadim više na to da nisam zrela. Sva ponašanja koje budu bila ovde uticaće na moj život i posao, a ja to sebi ne smem da dozvolim, zaključila je Luna Đogani.